doktora Petra Kočovića da nam izloži svoju uvek interesantnu prezentaciju Savremeni tehnološki trendovi i potencijali IKT. Ispričat ću vam jedan događaj koji se desio u Australiji kad su Englezi okupirali Australiju, naleteli su na aboriđine i videli su jednu neobičnu životinju sa kratkim prednjim rukama, nogama, onim dugačkim zadnjim i skakutala i pitali su aboriđine govorom tela kako se ova životinja zove. I sad aboriđin je odgovorio, kaže kangaroo, a Englez je rekao John piši kengur. A u stvari aboriđin je rekao, hteo da kaže mi vas ništa ne razumemo. To znači reč kengur. Ako ništa ne razumete, pitajte, odmah ću da vam odgovorim. Danas ćemo da govorimo o situaciji u svetu, šta nas čeka do 2016. godine kada je u pitanju ICT. Ali da odmah kažem jedan detalj, dolar je ojačao, jeste da pada u odnosu na evro, još uvek je vodeća svetska valuta i mere koje ću ovde da izrazim bit će u dolarima, neće biti znači u evrima. Pošto je dolar u odnosu na sam dolar ojačao, a i u odnosu na ostale valute, naročito na evro, procene za 2012. iz četvrtog kvartala 2011. godine da će rast da bude 3,7%, opale su, rast će biti svetski 2,5% u celokupnom IT-u. 6 plus 2 kompanije su vodeće, 6 strateških dobavljača, IBM, Packard, Oracle, SAP, Microsoft i Cisco, i 2 razarača, Apple i Google. To je ono što imamo na svetskoj sceni, ali još uvek ne dovoljno i kod nas. Da se podsjetimo brojki, 800 miliona plus ovih 5 od Apple-a, jer tako iPhone 5, 800 miliona pametnih telefona imamo trenutno instaliranih, 1,5 milijardu PC-eva, 2,3 milijarde ljudi na internetu, trećina, svaki treći koristi internet, 3,5 milijarde ili svaki drugi ima mobilni telefon na svetu, 5 milijardi ima internet povezanih ljudi, 87 milijardi mesečno pretraživanja na Google-u, 28 egzabajta, 2 na 60 egzabajt podataka mesečno protrči internetom i smešteno je prema procenama 350 egzabajta na internetu. To su podaci, a ono što imamo u rukama, a zovemo pametni telefon, je 1.000.000 puta jeftinije, 1.000 puta snažnije i 100.000 puta manje od IBM-a 360 koji je 65. godine bio instaliran na MIT-u. Znači, to mi imamo maltene svi danas u našim rukama. I otprilike to je neki ambijent. 4 tehnologije sile dejstvuju. Znači, društvene mreže, računarstvo u oblaku, mobilne tehnologije i informacije. I mi to zovemo Nexus sila. Nexus sile koje dejstvuju ka centru. Ono što je karakteristično za ovo vreme, za 2012. godinu, ali ja sam uzeo samo 3 faktora, da ne bi sad tu ređao listu od 20, to je prvo da u eurozoni narastaju takozvani suvereni dugovi država. Onda u Kini imamo ovaj mehur od građevina, znači gradi se na kilo, niču gradovi od po 6-7 miliona stanovnika, a tu su ranije bila sela, i cene goriva rastu. Ne znam koliko mi je poznata informacija, ali juče su objavile svetske TV stanice u Persijskom zalivu se gomilaju snage i očekuje se ovih dana napad na Iran i tu će biti još tako veća cena goriva. 2 evra nas čeka vrlo brzo na ovim prostorima. Ali da vidimo, 5 sektora pratim. Pratim sektor hardvera, telekomunikacione opreme, softvera, telefonskih ili telekom usluga, telekom usluga i IT usluga. Evo vidite, od 2009. pratit ću mahom od 2009. do 2016. godine kako se stvari dešavaju. Crveno, telekom usluge će biti vodeće, naši klinci su to prepoznali, još naša vlada da prepozna da oslobodi outsourcing od poreza. Mislim, to je trenutno, se nekako ljudi dovije, ali to bi trebalo zvanično da se desi, jer ipak tu nekako stižu devize. Ali kad pogledamo u procentima, vidimo da je rast tu negde prošle godine bio negde oko 6,68% i ove godine će biti rast, ali manji, oko 2,40% i posle se čeka na nivou 4%, celokupni rast svih ovih 5 tehnologija na svetskom nivou. I mi ćemo sad ovo da rasturiću malo na komponente. Kada govorimo o PC tehnologijama, imamo 3
i očekujemo 3 komponente da zablistaju, jer tako, prvo je pojava Microsoft Windowsa 8. To će biti revolucionarni proizvod, kao što je bio Windows u odnosu na DOS, i vidjet ćemo kako će cela priča da prođe. Totalno drugo okruženje, jednostavno Microsoft će ili s ovime da napravi revoluciju ili će da potone još više. Intel Ultrabookovi, znači već ih ima. Intel Ultrabookovi su Ultrabookovi koji imaju Intel procesor. I Google Chromebookovi. Znači to su proizvođači tipa, ne znam, Lenovo, Samsung i tako dalje. Jednostavno te 3 tehnologije očekuje se da malo pospeše celu priču. Da vidimo koliko je tržište u periodu 2011. do 2016. ovih desktop računara i mobilnih. Vidite da ovaj desktop baza je praktično konstantna, dok mobilna, kad govorimo samo o PC-evima, očekuje se tu rast. Samo zbog toga što se pojavljaju one 2 komponente koje sam malo pre napomenuo. Kada govorimo o operaterima, vodeći operateri će biti operateri na mobilnim mrežama, daleko veći nego što su operateri na optičkom sistemu prenosa, dok praktično ovi tradicionalni dial-upovi, to je ovde obeleženo kao traditional switching, to jer tako nestaje i izumire širom sveta. Kada govorimo o data centrima, par je karakteristika tu. Merimo koliko su ti uređaji debeli, pa se to meri onim unitima, jer tako. I negde za servere je 2011. bio prosek 1,9 unita, a pašće to na 2016. na 1,7 unita. I drugo, 2016. godine će 71% opterećenja biti virtualizovano za razliku od 2011. kada je taj procenat iznosio 46%. Drugim rečima, još više virtualizacije. Takođe treba da kažemo da kad gledamo veličine zemalja i kad gledamo instalirane data centre, eksponencijalna će zavisnost da bude između broja, da kažem, bajtova koje ćemo mi kao zemlja i druge zemlje, kako se zove, instalirati na našim serverima u odnosu na one veće zemlje. Znači, što veća zemlja, proporcionalno veći broj podataka će biti. To su isto neke prognoze. Ali da vidimo kako izgleda potrošnja. Ovo sivo, to je potrošnja u milijardama dolara, a ovo dole je ukupan broj jedinica koji je instaliran. I vidimo da jednostavno pare će stizati, a broj jedinica će biti manji, drugim rečima tu će biti zarada neka. Prelazimo na mobilnu tehnologiju. Ne znam koliko ste u toku, ali sad je bitka između 2 tehnologije, između ove VCDMA i HSPA. I kad se pojavila ova WCDMA ili VCDMA 2011. godine, odjedanput su mnogi proizvođači pohrlili da pređu na tu tehnologiju, obećavale, ne znam, brži prenos podataka, međutim, obećanja nisu ispunila svoje očekivanja, tako da je ova HSPA praktično trenutno otišla na gore. Oni koji su krenuli za ovom prvom tehnologijom su bili između ostalog i firme Samsung i Huawei, ne sa svim modelima telefona, ali sa mnogim. I praktično se očekuje da od 4% koliko je zastupljena WCDMA tehnologija padne do 2013. na 1%. Drugim rečima, nestaće polagano. Kad kupujete telefone, obratite na ovaj detalj. Takođe, Android je u Kini se zapatio i maltene telefoni koji u Kini se prave sa Android operativnim sistemima su ultra jeftini. Android aplikacije su i tako besplatne za razliku od Apple-ovih, ali ova tehnologija će doprinoti da i telefoni koji su jeftiniji budu jako puno zastupljeni. Pomenuli smo Android, iOS i Microsoft Mobile. To su 3 neka operativna sistema za mobilne platforme koje nas očekuju. Uz to, na mobilnoj sceni je okršaj bio između Apple-a i Samsunga. Videli smo da su 2 puta precrtavali ovi žirija koliko treba da Samsung isplati Apple-u para, ali to je samo jedan od 9 sporova, znači još 8 se očekuje i sad je prognoza, negde sam video karikaturu, kaže na što će ličiti novi Samsung uređaj, pa kaže neki trouglasti aparat ovako. Jednostavno morat će da plaćaju. I plus je dobio u okviru spora
Apple, odnosno Samsung mora da uništi ili da povuče iz prodaje sve nove telefone koje su plasirani na američko tržište. Da vidimo kako ova situacija sa mobilnim uređajima stoji. Vidimo samo jedno, evo ovde, vidimo samo jedan mali pad 2015. godine po broju jedinica, ali vidimo da pare rastu. Drugim rečima, očekuje se na otprilike godinu dana, 6 meseci do godinu dana da se izbaci nešto novo na tržištu mobilnih i pametnih telefona. Inače, prodaja ne može da ide ovako ovom velikom brzinom. Kad govorimo o segmentima, već smo pomenuli prvi segment, tu postoje 4 segmenta. Prvi segment je uređaj do $75, osnovni uređaj za komunikaciju ispod 300 i preko $300. To je otprilike neko tržište kako mi to u Gartneru segmentišemo. Da vidimo šta je instalirano do sada. Pogledajte zeleno, najveće tržište, jer tako, mobilni telefon. Ovde je reč stalno o parama, znači u milionima američkih dolara, desktop je mali, dok medija tableti polagano kreću, ali još uvek se ne zahuktavaju. 1.320.000.000 se očekuje do 2016. godine da bude medija tableta instaliranih. Kada govorimo o operativnim sistemima, 2008. godine odnos operativnih sistema za PC-eve i za mobilne bio 3:1. 2016. ove 2015. će biti 3:1, ali za ove druge, znači za mobilne operativne sisteme. Vidimo kako se sve to polagano seli na stranu mobilnih. Prodaja po krajnjim korisnicima. Evo vidimo tablete, ovo sivo je koji imaju Wi-Fi i, da kažem, mobilnu karticu, a ovo drugo su samo mobilni. Jednostavno, nagli rast se očekuje. Priča je počela 2010. godine. Evo, ovo je prihod, ono je po komadima. Znači, slično otprilike. Izvinjam se. Po operativnim sistemima, već smo pomenuli sva 3 operativna sistema, očekujemo Microsofta da zauzme svoje mesto koje mu pripada, ali će još uvek biti relativno mali u odnosu na Android i na iOS operativni sistem. Ovde je Android je negde po procenama preko 50% instaliranih jedinica, ali ne i po prometu. Ovde je bio dat promet, da se ne zbunimo. Prosečna cena tableta od početnih $550 2006. godine će spasti negde na $250 po jedinici. Tako da možemo da očekujemo i tu blagodet. Kako će se prodavati i kako se već prodaju aplikacije preko App Store-ova, to je tako nešto što kontroliše Apple, preko Google-ovih, jer tako prodavnica, a nići će i ovi posrednici ili intermedijari već postoje koji prodaju upakovano druge aplikacije. Prihod za mobilne usluge, vidimo, standardno raste. I tu je segment i za Srbiju, jer tako tu negde treba da se prepoznaju i naši mlađi ako ne žele da idu napolje, već da sede ovde i da rade za strane firme. Ja znam jako puno klinaca koji to već i rade ovde. Kada govorimo o računarstvu u oblaku, ovde ćemo posmatrati samo rast javnog oblaka, ova 4 segmenta, i vidimo da usluge u oblasti poslovnih procesa su najzastupljenije trenutno, mada i ova druga 3 segmenta polagano raste u svetu. Kada govorimo o informacijama, treba da znamo 2 stvari. Prvo, da do 2017. godine marketinški direktori će imati veće budžete od IT direktora. I već danas direktori marketinga, mnogi kompanije u Srbiji kupuju opremu, naročito tablete i mobilne telefone, ne pitajući IT. Znači, taj trend će da raste. A do 2014. godine, znači, CEO-i, IT direktori će izgubiti, kontrolno 25% svog budžeta i to će otići ovim marketinškim direktorima. To sam već rekao. Kada govorimo o podacima, sve veća količina podataka, to smo napomenuli, znači iz mobilnih telefona, iz RFID-eva, iz raznih dokumenta nam to pristiže, iz internet aplikacija, mailova, iz društvenih mreža naročito, iz B2B okruženja, iz računarstva u oblaku. Jednostavno, internet stvari je na dnevnom redu, to je internet informacije, internet ljudi, internet mesta, internet sistema,
internet fizičkih objekata i virtualnih entiteta. Internet stvari znači, je oblast koja nas čeka povezivanje uređaja koji imaju IP adrese i koje nemaju, koje rade na bazi senzora. Još jedan put, evo za sam kraj, prvi slajd, evo da vas podsjetim samo potrošnja, na šta će da izgleda po ovih 5 segmenata i evo procenti otprilike kakva će mesta da zauzmu. I još jedna stvar, ukoliko neko želi da dobije ove podatke, neka mi se javi na mail adresu kao i ova knjiga koja se zove Informatika postmoderna, koju sam napisao, sledeće izdanje izlazi pred Novu godinu. Evo, niđe sam se upakovao u 20 minuta.